Za 6 dana dobiješ 800 V-Bucks-a, pa ja neću ti dam odmah account ovaj, brad. To ću da uradim giveaway prvo. Zaslužio si, zaslužio si. Slo u tebi ne spava, loža si moja navika. Glava puna nemira, ja bio sam ti prediga. Do cilja stres pa ne biraš. Vidio ovo. Bzz, bzz, bzz. Halo, dobar dan. Dobar dan, jeste. Meni bi trebao jedan Fortnite account, ako može, da ima 100 skina, da ima Save the World, Gold Troopera, Red Knighta, Omegle i ostale dobre skinove i pickaxe. Može. I ako može da ima još neku igricu na tom accountu, to bi jako bilo lepo. Može. Hvala lepo. A kad će to da stigne? Brzo? Odlično. Odlično, evo čekam. Evo stiglo je. Evo stiglo je, sad izašla notifikacija, ako ste to ipak, jeste, e stiglo je, sad ću provjeriti sve to, hvala lepo, prijatno, doviđenja. Pa dobro, neki ljudi je. Hajde vidimo ovaj akaunt, ovaj od akaunt što imamo akaunt, da vidimo šta on ima na sebe što je stigao. Ne znam zašto snijem ovo. Akaunt! Stigao je! Ne seri da ima GTA 5. Mama S, Petrus, GG. Dobio si GTA 5, mislim. Ko bi rekao, i Rocket League. Ko bi rekao. I nešto tu još svašta, Borderlands što se kupuje. Brate, a vidi, morat ću da mi daš malo ovaj account da igram Borderlands, ako može. Imamo Fortnite. Ne se. Ajde sad ćemo da uđemo u Fortnite, da imamo šta ima u njega. Ovo je tvoj srećan dan. Ko bi rekao da posle svega, Petrus, ćeš dobiti sve ovo. Mislim da je zasluženo. A šta sada se radi? Ulazimo na ovaj account da vidimo šta tu ima na njega. Petruse, hvala ti na poverenju i na strpljenju. I ne znam gde mi maska od telefona. Aj, evo, pala je dole. I hvala ti na svemu tome. Ulazimo na ovaj account da vidimo da li je sve tako kao što smo rekli, kao što smo tražili. Znači, onaj, da bude GTA nismo tražili, Rocket League nismo tražili, ali igrom slučaja ima ga. Tu je. Aplauz za to. Lajkujte ovaj video. Ostavite komentar ako hoćete. I bacite pogled na storije. Jer dajemo dosta akaunta ljudima. Tako da, ako želite, možete to učiniti. I Joker je namestio ovaj novi webcam frame koji nisam stigao da tu da se sredim. Intermission je također on sredio. Imate ga u opisu. Stevan, dizajner, prvi upisan. Tu sad ja ovo treba da sredim, ali sad nije priča o tome. Sad je priča o Fortnite accountu. GTA i Rocket League normalno nije trebalo da bude tu, ali eto, tu je. U svakom slučaju, hajde prvo da vidimo da li ima Save the World. Jel sam se rekao za Save the World nešto? Nisam, da, to je još jedno iznenađenje, ima i Save the World. Samo malo. Da vidimo. Mislim da ovdje se može nakupiti još mnogo V-Bucks-a. Također, sak kod ako želite da koristite sa one druge strane ekrana i ako ga upišete, od mene možete dobiti paketić, poklon. Da, ovdje vidi sad, za 1, 2, 3, 4, 5, za 6 dana dobiješ 800 V-Bucks-a, pa ja neću ti dam odmah account ovaj, brad. To ću da uradim giveaway prvo. Ne, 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 zaslužio si, zaslužio si. S obzirom da nisi teo poštu i da si išao ovako, zaslužio si. Evo ovako, znači u ovom magičnom paketu koji si ti dobio, dobio si 800 V-Bucks-a i plus 150, znači 1000 za par dana. Plus imaš 430 V-Bucks-a na kauntu. I sad ćemo dolivamo. Da, da vidimo šta još ima na... Na Battle Royale-u. Znači, Save the World, 450 V-Bucks-a, sad dobit ćeš još 1000 V-Bucks-a.
imaš Save the World, imaš GTA, imaš Rocket League. Dobio si čak i gift, samo što sam ja bio ušao i onda sam izašao sam da snim, ali nisam. I onda ako uđeš, ako budeš tražio u shopu, da li si dobio nešto novo? Dobio si, ali ne znam od koga. Dobio si gift, ne znam, od nekog, brate. Si dobio gift. Ali ne znam šta, ne znam od koga, snimio sam video, nestala mi struja, jebi ga. Ovo je taj account, evo ga, imaš ovako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3. Imaš Skull Troopera, Redlina, Bright Bombera, Skull Rangera, jednog futbalera, drugog futbalera, trećeg futbalera. Imaš ovog. Imaš dosta skinova i Gala sandalu. Ne znam zašto smo ga nazvali tako, ali i njega imaš. Imaš čak i Battle Pass neki. Brutusa i to je account koji si ti dobio. I imaš Munchmallow Pickaxe, imaš tu druge neke pixi, imaš Spectral X. Gde je Spectral X? Aha, evo ga Spectral X, imaš Spectral X. Imaš ovo. Jao, brata, ovo. Imaš, a već kad smo tu. I to je što imaš i nadam se da u svakom slučaju smo uspešno odradili ovo sve, sada je samo pitanje da se ti meni javiš i da ti pošaljem, mislim da si to ti Petrus, znam da jesi na Instagramu, ako gledaš ovo, pitao si na prošli video za one satove, nešto u vezi ovoga, pa kad će video, pa evo ga video, sada ću ti poslati sve to što treba i igrom slučaja dobio si i, evo muzika, dobio si i GTA, dobio si Save the World, dobio si sve ostalo. E sad jedino moje je, ako da ti kažem, s obzirom da ne želim da ti uzem 2000 V-Bucksa, mislim da si je zaslužio, da to potrošiš sa sakodom dolar GG i osvojiš još nešto. Zašto da ne? Nadam se da je Petrus srećan i da je dobio više nego što je očekivao. Očekivao i da će biti srećan sa svojim novim akauntom GTA plus igricom i ostalo što ovdje ima. Sve najbolje i vidimo se u live-u koji će biti vrlo brzo. Uživajte i ne znam, čao.